smo bili. Iz njenog apartmana se tačno su se videli ti tereni gde je ona inače trenirala. I ona je pogledala kroz prozor i videla neverovatnu scenu. Mali Novak Đoković stoji kao vojnik prav ispred ulaza za igralište, koje je bilo zaključano. Pored njega termobag, dakle teniska torba, i ovako jedan, kaže, pas lutalica leži. Ja pogledam na sat, 1:30. Uf, idem ja, kaže, kod ovog deteta, da ne bude samo. I ja se spustim dole, i ja vam kažem, zdravo, dušo, zdravo. Pa kaže, ti si malo poranio. On kaže, nisam uopšte poranio. Kaže, sve mi je bilo nekako neobično kod njega. Otvorim ja igralište, on stavi onu torbu i kaže, počeo on nešto tu da traži, da pretura. I toliko me intrigiralo da sam došla i ovako iza njegovih leđa, bacim pogled u tu torbu i kaže, imam šta da vidim. Torba je bila spremna za ATP turnir. Tamo gde smo bili.